Škola je sveto mesto. Svetionik nauke i znanja poručili su profesori i nastavnici na početku svečanog programa povodom obeležavanja 60 godina ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Ona nastavlja tradiciju ekonomske škole osnovane davne 1956. godine i vremenom je pretrpela nekoliko transformacija. Naša škola je najstarija ekonomska škola u Sremu. Osnovana je, evo ja ovdje imam taj originalni dokument, originalno rješenje koje je donešeno 29. maja 1956. godine, gde se kaže da sa početkom školske 56. 57. godine osniva se srednja ekonomska škola u Staroj Pazovi. Bio je to izraz potreba tadašnjeg društva za strukom vezanom za ekonomiju i trgovinu, tako da je odgovor bio evo upravo znači iz te neke zajedničke škole koja je postojala sa gimnazijom da se izdvoji znači škola koja će se baviti ekonomijom i trgovinom. Tada su upisali tri odeljenja prvog razreda, ukupno je bilo 89 učenika. U starim dokumentima se nalazi mnogo zanimljivih podataka, ne samo o broju učenika, nastavnika, planova i programa rada, već i obaveštenja i naredbe o ponašanju u školi, o tome kako se oblačiti, šta donositi u školu. Naprimjer, učenici su morali da nose svoje lončiće za vodu i peškir, a profesor dr. Stevan Devetaković, koji pripada drugoj generaciji učenika, rado se prisjeća svojih srednjoškolskih dana. Škola je bila nova, škola je bila u začetku. Jednostavno, mi smo sledili gimnaziju. Kako su se gimnazijski razredi zatvarali, tako smo mi nastupali. Prosto, to je bilo interesantno vreme. Interesantno u tom smislu što, na primjer, išla je knjiga naredaba i prva naredba koja je pročitana kad smo ušli u školu, bilo je da smo obavezni da nosimo muškarci đačke kape sa oznakom škole i odelenja, a devojke su nosile kecelje i na reveru su imale ili kape zimi i na reveru su imale također oznaku odelenja. To je bio neki naš prvi susret i meni je onako zasmetalo, ali činjenica da je to bila knjiga naredaba. U međuvremenu ono je preraslo u knjigu naredaba i obaveštenja. Dakle, nisu sve bile naredbe, bilo je i obaveštenja u toj komunikaciji. Imali smo svake nedelje igranku posle podne, jer radilo se 6 dana u nedelji, prosto išlo se i subotom u školu. I ta igranka je trajala od 4 do 7. Jer smo inače imali zabranu da se posle 8 sati pojavljujemo na ulici bez pratnje roditelja. Tako da je morala da se završi igranka, da možemo da stignemo još kući i da nemamo tih problema. Sa godinama kako su se menjale potrebe i društva i privrede, tako se i škola transformisala. Pa je recimo školske 1984. 85. od tri srednje škole formirana jedna kao školski centar koji se zvao 25. maj. Znači, Centar za obrazovanje stručnih radnika, kojom je bila svrha. A već, znači to nije trajalo dugo, to je trajalo svega par godina, 87. 8. se već znači, izdvojila ekonomska, trgovinska i tad je ugostiteljska i bila je kulturološka ili kulturološko-jezička struka u posebnu školu koja je već tada dobila ime Vuk Karadžić. Znači, opet je to trajalo nekoliko godina da bi neke 92. godine otprilike škola dobila fizionomiju koju ima i danas. 1992. godine škola je formirala isturena odeljenja u Pećincima i izmestila 4 odeljenja ekonomskih tehničara u školski prostor srednjih škola u Inđiji. Školske 2000. 2001. godine bilo je upisano rekordnih 848 učenika. Zbog atraktivnosti obrazovnih profila ovoj školi gravitiraju učenici sa područja čitave opštine Stara Pazova, ali i sa opština Inđija, Pećinci, Ruma i Zemun i trenutno je u 19 odeljenja raspoređeno 530 učenika. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Whoa, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in you.
Škola se nalazi u ulici Svetosavskoj, u zgradi sagrađenoj pre oko 50 godina, čiji prostor deli sa gimnazijom i tehničkom školom, ali njene prostorije nisu uvek bile na ovom mestu. Ova zgrada je napravljena prema sad podacima koje mi raspolažemo, pošto ti stari spisi su onako, jeli, kad je započeta gradnja, kad je šta se desilo. Zgrada je iz 1965. Pre toga, onoliko koliko znamo, bili smo i u zgradi današnje škole Čmelik. Gde još, znači, se tu selilo i pomeralo, to sad verovatno neki od starijih, kažem, građana ovde Stare Pazove znaju mnogo bolje nego mi koji su to doživali, koji su išli u školu. I u toku, da kažem, ovih skorijih godina, pre, ne znam, 12-13 godina, kad smo imali problem s prostorom, smo jedno vreme imali, znači, neka odeljenja koja su išli u školu u Čmelik i u Pinki, znači u neke njihove učionice, prosto nismo imali gde da ih smestimo, ali sad smo svi u našoj zgradi, s tim da radimo u dve smene. Upravo zbog toga što nam se u dosta predmeta deca dele na grupe, tako da nam je potreban dupli prostor, znači da bi mogli sad jedni i drugi da imaju istovremenu nastavu, tako da smo morali da pređemo na taj rad u dve smene. Znači, idealno bi bilo imati posebno celu zgradu ili bar još jedan sprat, ili, znači, bilo koja varijanta gde bi imali još više prostora. Što se tiče ovog prostora koji imamo, on je iskorišten, ali u potpunosti ga koristimo mi. Pored učionica imamo, znači, pet kabineta, ili četiri su, odnosno tri su klasično kompjuterski kabineti, jedan je biro koji je simulacija preduzeća, jedan je simulacija prodavnice, znači sve ostale prostorije su učionice ili sad neke specifične prostorije tipa prijem roditelja ili šta znam, znači nešto u tom stilu. Dalje smo u dva područja rada koje imamo od početka, ekonomija, pravo i administracija i trgovina, ugostiteljstvo i turizam. S tim da iz ove drugog područja imamo samo trgovinu, znači u trogodišnjem i četvorogodišnjem trajanju u zavisnosti od godine, znači kako smo koje godine upisivali. Trudili smo se da iz tih područja rada koje imamo biramo ona zanimanja koja će biti atraktivna učenicima i koja će im značiti u smislu zaposlenja sutra ili kad završe školu, mada velika većina naših učenika nastavlja dalje školovanje na visokim školama i fakultetima, sigurno nekih 80% svake godine, znači upisuje dalje. Ono što sam htio da kažem, da je toliko bilo to znanje koje su nam profesori davali, ja sam ekonomski fakultet upisao, prijemni ispit položio, bio tad 11. na listi, toga se sećam, samo čitajući one sveske iz ekonomske škole. Ja sam učestvovao u obrazovanju 44 generacije. U 44 generacije naravno da je bilo dosta dece iz poreklom sa ovog prostora i iz ove škole. Oni su dosta dobro to obavljali. Naime, ovako, ja sam imao običaj da kažem, mi smo masovan fakultet. I kao takav, mi smo dosta sve to upisivali. E sad, mi smo otprilike pravili neku grubu podelu. Polovina je došla da proba, pa možda i uspe. A polovina je došla ciljano da završi ekonomiju. Ti koji su došli ciljano, oni su završili ekonomiju, završili su vrlo uspešno. Čak je bilo dosta mojih mlađih kolega koji su ovde radili. Na sreću, ja već mogu da kažem da imam i one koji su sad već u penziji, koji su mi i danas kolege po statusu, po zvanju, a završili su, odnosno kod mene su studirali. Bilo nam je bitno da kada su počele promene u obrazovnog sistema, uvođenje tih nekih novih obrazovnih profila koji su značili savremeniji rad, savremenije metode rada i korišćenje savremenijih sredstava prilikom rada, bilo nam je bitno da se nađemo među tim školama koje će dobiti te profile i gde će, znači, i deca raditi na drugi način, jer je svrha da pored, znači, onog
širokog znanja koje oni dobijaju, koje će im značiti za dalji nastavak školovanja, da dobiju i praktično znanje koje mogu da koriste sutra kada se zaposle. Posebno tu moram da naglasim smerove, odnosno profile koje imamo, poslovni i finansijski administrator i trgovac, koji su svi kao obrazovni profili rađeni, znači u saradnji sa nemačkom organizacijom GIZ, znači ministarstvo i GIZ, koji su već, znači mi poslovnog administratora imamo od početka u Srbiji, bili smo u toj prvoj grupi škola koja ga je dobila, svega 18 škola u Srbiji, i tada je to bilo onako novi način rada, nove metode, aktivna nastava, podela u grupe, znači neki način rada koji nije bio do tada uobičajen, dok nam je danas to sasvim normalno i uobičajeno da radimo tako, znači da deca rade i praktično, da u stvari oni ovde simuliraju rad preduzeća i da znaju da rade sve te poslove koje se rade u preduzećima. Isto tako od pre dve godine, odnosno tri godine već, je i obrazovni profil trgovac, koji isto tako je, znači, revidiran, gde je modernizovan, gde deca isto tako ovde u školi imaju kabinet koji je simulacija trgovine, gde mogu da nauče sve da rade, ali naravno idu na praksu u stvarne prave prodavnice, tako da ukoliko se pokažu kao dobri tamo, dosta njih ostaje, zaposli se posle toga. Tako da, s obzirom na potrebe, znači trgovina je na primjer nešto što je uvek potrebno, što je uvek traženo, prema svim podacima koje škola pronađe i traži, ali preko službe za zapošljavanje i slično. Ovi ostali, kažem, velika većina njih se opredeljuje da studira, ali oni koji žele da se zaposle mogu. Mislim, mogu na osnovu znanja koje im je ovde pruženo mogu. U ime lokalne samouprave na jubileju je ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić čestitao Željko Šolaja, načelnik društvenih delatnosti u Skupštini opštine Stara Pazova, naglasivši da su generacije profesora gradile ovu školu koja nosi ime velikog srpskog prosvetara. Svečanost su svojim prisustvom uveličali sadašnji i bivši nastavnici, učenici, roditelji, od kojih su neki svoje srednjoškolsko obrazovanje stekli upravo u ovoj školi, a sada su uspešni visokoškolski profesori, direktori i menadžeri, ali među njima ima najviše čestitih i marljivih radnika i škola se ponosi njima, što su pre svega postali ljudi svesni potrebe za radom i neprekidnim usavršavanjem na svim poljima. Ja sam imao dobru osnovu, posle škole sam bez problema upisao fakultet i to sam otišao na onaj više teorijski odsek upravo zato što su mi veštine koje se stiču u stvari bile dosta skučene i tražio sam neku širu teorijsku osnovu i to sam našao tamo. Ja sam relativno kratko studirao, 3 godine, 6 meseci i 2 dana. To imam običaj da kažem, prosto kao redovan student. Inače, posle sam nastavio postdiplomske studije i ostalo, jer je moje zaposlenje na fakultetu podrazumevalo, pored ostalog, i to da moram da završim magistraturu, da moram da završim doktorat. I praktično, ja imam običaj da kažem, cele 44 godine ili bezmalo 44 godine, ja sam učio. I ja i dan danas još se ne stidim da kažem, dosta često učim, odnosno dosta često listam literaturu da bih nešto saznao. U vreme kad smo mi išli u ekonomsku školu, a to je bila 1987. godina, ona je trajala samo 2 godine. Za razliku od ove koja traje 4 godine, tako srednja škola. Ali to je bilo zbog sistema školovanja, odnosno postojale su zajedničke osnove i 2 godine usmerenja. Tad je to bila najprestižnija škola u opštini Stara Pazova. Ja se nadam da je to zadržala i danas. U moje vreme bio je samo jedno odeljenje je postojalo, knjigovodstveno-mehanografski smer u toj godini, tog se sećam, nas je bilo 36 u odeljenju, neke moje koleginice su i ovdje prisutne, od toga 30 devojčica, 6 dečaka. Tako dobre smo profesore imali, ja sam imao čast da mi razredni starešina bude jedan od najboljih profesora i razrednih starešina ekonomske škole, gospođa Ruža Bogdanović, koji...
kojoj se zahvaljujemo i za sve što nam je u tom momentu dala od znanja matematike. Naravno i svi ostali profesori su nam dali mnogo toga. Čak sam išao i na savezno takmičenje tad za vreme bivše Jugoslavije zajedno sa profesorkom. Putovali smo vozom. Nije bilo organizovanog prevoza kao danas. Evo, hteo bih da kažem da mi ekonomska škola mnogo pomogla u mom budućem opredeljenju i pozivu. Nakon toga sam završio i ekonomski fakultet. I bili smo jedna generacija koja je dala dosta dobrih kadrova, odnosno neki od njih su profesori, neki su direktori, neki su radnici u nekim firmama, menadžeri i tako dalje. U svojoj karijeri počeo sam, ekonomija mi je to omogućila, od poreske uprave preko finansijske inspekcije, dve banke u kojima sam bio rukovodilac, u međuvremenu radeći za inostrane osiguravajuće kuće jedan vremenski period, a takođe i sad evo trenutno u politici, u lokalnoj samoupravi i na kraju sad sam trenutno nalazim na funkciji direktora razvojnog fonda Vojvodine. Tako da ekonomija je jedan široki spektar, ja bih se prvenstveno budućim kolegama i koleginicama obratio, koji može da vam omogući mnogo toga. Treba samo da je volite i da budete vredni i da vredno radite, slušate vaše profesore, oni vam sigurno dobro žele i sigurno ćete uspjeti. Ja ću danas malo drugačiju jednu priču, ja bih danas da pričam o herojima. Jer danas je jako teško, kao i svako vreme, najteže i nosi neke najveće probleme. I te najnovije generacije stalno teže ka boljem životu i onda su tu heroji da pomognu da taj život postane bolji i da to društvo bude lepše. Na prvom mestu, vi profesori, stojim danas pred vas i konačno mogu ja vama nešto da pričam, ali tako? Šalu na stranu. Vi ste neko ko dosta pati, jer u društvu niste priznati koliko zaslužujete, niste vrednovani koliko zaslužujete. Svaki dan dolazite na posao i nemate prostora, kao i lekari, da pogrešite. Jer svi mi što se bavimo nekim menadžmentima, ekonomijama, možemo da dođemo pogrešno, izračunamo, ali narednog dana možemo da ispravimo tu grešku. Mi kao učenici nismo primetili kad ste imali loše dane. Nismo primetili kada u vašim kućama, u vašim porodicama nešto nije u redu. Danas ljudi dođu na posao, nije mi dan, nemoj da me diraš. Ja se ne sećam ni jednog od vas da ste nam tako pristupili, već ste uvek gledali da nas gurate napred, da nas izazovete da postanemo bolji ljudi, da razmišljamo. U nekim odeljenjima ima mnogo izostanaka, ali ne disciplinskih mjera. Naravno, kad neki samo pravdaju časove. U moje vreme toga nije bilo. Sjetite se. Ne. Sa djecom se radilo. Sjetite se onog Jačine. 9 jedinica imao, pa i zna da se izvoja. Jednog od skupštini Srbije uspešan. Koleginice, dajte nam neki savjet, to opet ne bih postavljeno skupštini. Dosta sam ja radila. Vreme za penziju. Neka rada vi mlađim. A što mi odete više u tu penziju? Pekovima se spremite. Možete se da nešto nekom mlađim. Idite u pozorište, uživajte. Tako u pozorište. Nema pozorište u Krčedinu, vinograde, bašte. Kolege, ako ovako nastavimo, nećemo stići do ekskurzije. A kakva crna ekskurzija, bre? Ne bi ja njih i na rasadnik podijel. Zašto, kolege? Pa svi se sećaju svojih ekskurzija. Krstarenje, šetnje, Da, a Kafkinu kuću niste videli. Samo ste gledali tamo pišač. Dajte, ljudi, hoćeli kraj. Počeli su mi Englezi. Dobro. Vidite Prag ili Pariz. Ono je opet Pariz malo drži srcu, jer tamo sam ženu vodio na medne kreće. Claude Monet, impresija, ekspresija. Šta je pres ovim ljudima? Pa gdje baš vi koleginice to da primetite? Da nećete možda neku vašu bibu da mu date? Mada, vidim on je već neku i uzeo.
u našem području rada nema nečeg posebnog, znači ima eventualno ugostiteljski profil koji nam uvek stoji onako kao recimo jedna mogućnost, ali koja nam je skopčana sa malo većim materijalnim ulaganjima da bi se opremio prostor koji oni moraju da imaju, jer tu traži već specifične neke specifične opremljenosti i standarde koje moraju da se ispune da bi mogli da imamo ugostiteljski profil. Tako da nam to stoji kao jedna onako varijanta uvek o kojoj razmišljamo ukoliko bi se stvorili uslovi da dobijemo, da kažem, jeli, materijalne uslove za taj profil. Ovo sve ostalo, kažem, ono što imamo otprilike je ono što je najviše iz naših područja rada, što je najmodernije. Ne odlučujemo više samo mi o tome šta ćemo da upišemo sledeće godine, s obzirom da plan upisa donosi ministarstvo, znači u skladu sa svim, znači oni prema njihovim procenama, prema njihovim istraživanjima, znači i o rezultatima normalno same škole učenika, o potrebama privrede, oni donose odluku šta ćemo to dobiti planom upisa za sledeću godinu. Trenutno škola nudi 5 savremenih obrazovnih profila, a nastavni kadar koji čine kako stariji, tako i profesori mlađe generacije žele da njihovi učenici budu uspešni u daljem školovanju i životu. Maturanti kažu da ih profesori uče da logički i kritički misle, da brane svoje stavove i zahvalni su im za znanje koje im pružaju. Ovom školom sam veoma zadovoljan i nisam pogrešio što sam pisao u školu. Dala mi je nekako iskustvo, pogotovo zbog prakse koje smo imali u ovih godinama, u tim nekim preduzećima. Naučio sam dosta toga što će mi pomoći u daljem životu. Može uvek da se dogovori i za kontrolni i za ocjenjivanje, da se odloži. Mislim, ne da se odloži, nego uvek može se dogovori nešto, naravno. Nije problem naučiti, uvek pomažu oko svega. Iako imamo nekih problema, nešto što nas interesuje van predmeta, možemo da pitamo profesore i sve će naravno biti objašnjeno i olakšano. Šta je škola dala tebi i koliko si ujedno i ti morala da daješ sebe, svog vremena, truda, rada? Pa sigurno je da onoliko koliko dajete, toliko vam se i vraća. Ali van svega ovog obrazovanja koje je Žarko pomenuo da nam je ova škola dala, ona nam je dala mogućnost, kao što smo imali prilike da čujemo na priredbi, da postanemo neki bolji ljudi. Kroz ovu školu smo mogli da vidimo koliko je važno da ako smo kreativni to istaknemo, da ako imamo neke prioritete, da će se to uvek cijeniti, da će se uvek truditi, da će se uvek ceo kolektiv škole potruditi da se sve naše želje ispune, tako da smatram da je ova škola jedan veliki, dobar i pravi izbor u mom životu. Verujte da je ono što je najbitnije što ćete izneti iz ove škole jeste da postanete čovek. Time što danas idete u ovu školu, što idete u Staru Pazovu, ne da niste degradirani u odnosu na neki Beograd, Novi Sad, Budimpeštu, Brisel ili New York, vi ste blagosloveni mogućnosti da idete u jednu sredinu koja ima neverovatnu tradiciju, neverovatnu istoriju, neverovatne ljude, gde je najbitnije kakav si čovek. Mi smo, pored toga što smo obrazovna, mi smo vaspitna ustanova. Jeste da za srednju školu se uvek ističe onaj obrazovno-vaspitna, uvek je na prvom mjestu obrazovna, ali u današnja vremena taj vaspitni moment je jako skočio gore. I mi u ovom kolektivu se trudimo baš da pružimo deci i tu neku sigurnost i podršku u svemu što žele da rade. Znači, nastavnici, pedagog, ja, bilo ko, znači, mogu nam se u svakom momentu obratiti sa svakim problemom, sa svim što im treba, sa svim što im zanima, znači, tu smo da im pružimo podršku kroz različite aktivnosti, znači, da ja uvek volim da kažem maturantima kada dobijaju diplome da ne treba da dopuste ikad u životu da im neko kaže da ne mogu oni to da urade, sve mogu, samo neka se ne plaše. Znači, to je ono otprilike koje je naš neki moto, da im pružimo odavde odskočnu dasku za budućnost, da oni mogu posle ove škole da steknu tu sigurnost u sebe, da oni
mogu da se nose sa svim izazovima koje život nosi. Pored redovne nastave, učenici imaju priliku i da se uključe u rad hora, dramske sekcije, recitatorske, geografsko-ekološke i matematičke. Direktorka Dragoslava Mićić je između ostalog naglasila da nose veliku odgovornost i da će se i u budućem periodu truditi da odgovore zahtevima privrede i društva. Nudimo im jednu široku lepezu, na njima je da iskoriste to, da prosto sve posle toga je nešto što je mnogo drugačije, sve posle toga su oni već odrasli ljudi i tako se prema njima svi odnose, ovde su još uvek naša deca i mi se tako prema njima ponašamo i trudimo se da im kao našoj deci pružimo sve što im treba. Povodom centralne proslave 60-godišnjice postojanja, u kulturno-muzičkom programu su se nizale pesme raznih žanrova u izvođenju školskog hora i recitacije, prikazujući bogatstvo i lepotu koju nudi više nacionalna sredina, a dramska sekcija je pripremila jednočinku o problemima nastavnika, nazirući tako u svet odraslih u koji i sami polako koračaju. A i tamo obrazovanje ne prestaje. Ono traje do kraja života.